Dragi prijatelji, opet evo nas u Rimskoj dvorani. Pre nego što je profesor Mihajlo Pantić došao danas u Biblioteku grada, pomislila sam kako zapravo ova naša letnja šema, pričam ne skitam, obuhvata razgovore sa 10 pisaca i u stvari mi radimo ništa drugo nego neku improvizaciju Dekamerona sa obzirom na to u kojem se trenutku nalazimo. Dobrodošli u naš virtualni Dekameron. A naš dragi profesor Pantić će u svojstvu pisca, profesora, književnog kritičara, pre svega prijatelja Biblioteke grada Beograda, da razgovara danas sa nama o ovom specifičnom horonotopu u kojem smo svi zatečeni, koji nas je sve zatekao i ja verujem da ćemo svašta naučiti. Izvolite, profesore. U ovim mesecima priroda nas je postavila pred iskušenje za koje zapravo ne možemo da pronađemo nikakvu analogiju. Postavila nam je pitanje na koje niko od nas ne ume da odgovori. I suočila nas je sa najtežim mogućim iskustvom koje sam do sada uspeo u svom životu da akumuliram. Mada je tu bilo dosta različitih trenutaka u kojima je društvo bivalo, kako bih rekao, debalansirano. Ali je ovom doba u kojem se svet ujedinio iz potpuno druge perspektive i u sasvim različitom ključu vidimo da kao one najteže pošasti o kojima smo čitali u knjigama, ni ova pošast ne štedi nikoga. Ne pravi razliku. Ja bih pre svega preselio mogućnost odgovora u područje onoga šta mi radimo prirodi, a šta priroda radi nama. Mislim da se čovek uzoholio preko svake mere i da je počeo da iscrpljuje jedini svoj dom, jedinu svoju kuću u kojoj postoji i to na krajnje nehuman način. Znači, počeo da protivreči on najpre samome sebi, a najzad i onome svetu koji ga okružuje. I ono što nas okružuje dalo nam je upozorenje, sad to možemo tumačiti na različite načine, ali u svakom slučaju dalo nam je upozorenje da ukoliko ovako nastavimo da se ponašamo, nećemo daleko otići. Šta u takvim okolnostima i u takvom kontekstu može umetnost, to je takođe pitanje koje svaki čovjek koji se time svakodnevno bavi sebi postavlja. Ja mislim da je sasvim pogrešno pitanje ono refrensko, neizbežno pitanje, toliko puta postavljeno da ga je naprosto neumesno iznova izgovoriti, može li umetnost promeniti svet? Ne može promeniti svet. Svet, kao što vidimo, menjaju ratovi, menjaju katastrofe prirodne, menjaju pošasti, menjaju epidemije, ali umetnost može da promeni čoveka. I ako počnemo iz te mikropozicije, onda razumemo da je umetnost neophodna. Ukoliko ne bi postojala ni mogućnost da bilo šta proslovimo o sobstvenom položaju, ne samo u dobu u kojem smo se našli, nego o čudu koje nam je podareno, a to čudo se zove život. Šta tu pak može književnost? Pa književnost o tome pripoveda od onog trenutka kada se prvi čovek dosetio, izmislivši slova, da izgovori ponešto od onoga što ja sada pokušavam da kažem. Samo se menjala forma. Suština je ostajala ista. Jedan mesopotamski, ako jeste, jedan vavilonski pesnik je na klinastim pločicama, odnosno na glinenim pločicama ispisanim klinastim pismom, žalio se kako su sve teme iscrpljene
i kako novi pisci ne znaju više o čemu treba da, da pišu, da govore, da pevaju, da pripovedaju. Pa eto, vidimo da ta potreba ipak traje nezaustavljivo, zato što život od nas traži upravo takvu reakciju. Moj odnos prema knjizi je, kako bih rekao, pitanje najdubljeg mogućeg izbora. Jer kada bih iz svoje memorije izbacio knjige, obeleo, kada bih imao neki delete u glavi, na svojoj ili mentalnoj tastaturi koju bih mogao da pritisnem i da obelim sve te fajlove knjiga, rečenica i misli koje sam pročitao, neke od njih i zaboravio, neke od njih zauvek zapamtio, bojim se da od mene ne bi ostalo previše. Znači, knjige su neka vrsta moje životne supstance. I taj se rezervoar neprestano puni. On se ne prazni, on se puni. Puni se svakodnevno. Nema dana, a da nešto ne pročitam. Nema sata, a da ne pomislim na neku knjigu. I tako stalno. I sad mi se uvek se nađem pred tim, tako da kažem, neugodnim zadatkom da nekom preporučim šta da čita iz miliona knjiga koje nas okružuju. Moj prvi odgovor je da postoji, za svakog postoji knjiga. Samo je potrebno da se čovjek potrudi da je pronađe. Lako će je pronaći. Kao pripovedač, rekao bih da treba čitati, recimo, priče. A kao čovek koji misli da bez poezije ovaj svet nije moguć, rekao bih da treba čitati poeziju. Iako nisam u životu napisao poštena stiha, ja bez poezije ne bih umeo da pišem svoje priče.